Ako vam se dopao prvi deo filma Montevideo, Bog te video i jedva čekate premijeru nastavka u aprilu, onda će vas obradovati vest da ćete u narednom periodu na RTS-u imati priliku da gledate šta se dešavalo na putu za Montevideo. Nove epizode na putu za Montevideo će u stvari biti i jedna, kako da kažem, i žanrovska tranzicija. Počet će otprilike onako kako smo i završili, žanrovski, stilski, estetski će prve epizode ličiti na prvi deo, na film Montevideo, Bog te video, a onda će nas polako uvesti žanrovski u drugi deo filma koji će se dosta razlikovati. Scene uzbudljivog putovanja koje ćemo gledati samo u novih 9 epizoda odnose se na onaj deo priče ove fudbalske sage koja je smeštena između dva filma. A moglo je lako da se desi da ne bude nastavka. Sama činjenica da radite nešto što se nastavlja je već u samom startu nešto što nije dobar početak. Znači, vi nastavljate nešto i dugo, dugo mi je trebalo i meni, i mojim saradnicima, i svima nama, da pokušamo da napravimo nešto što nije nastavak, nego što je samo po sebi jedno, kažem, umetničko delo. Da li smo to uspeli, ne znam, imam veliku, veliku tremu, čak imam možda i veću nego prvi deo. Za Mondo TV, Aleksandra Petrovski. Na jedno šetanje, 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 šetanje.